U ovoj avanturi imat ćete priliku da vidite osvajanje magične piramide Rtanj i ceo put kako smo je osvojili, od pripreme za kampovanje do dolaska do Rtnja, postavljanje šatora, upoznavanje ljudi i osvajanja vrha piramide. Jedno morate da znate, lepota piramide ne može se opisati rečima niti slikama, niti bilo kojim video materijalom. Ona se jedino može osetiti samim prisustvom. Nadam se da ćete uživati i da će vas zainteresovati da je posetite. Uživajte! Pozdrav društvo, dobrodošli u moj novi video. Ovo je ovdje duvalica za ovo ovdje. Čekaj sam, ovako vidiš. Odavde uzmeš strelce i nabiješ ovdje, vidiš? Dobro. I onda naduvaš. Odlično. To se naduva. To je lako. Možda malkice ispušta, ali preživeće za jednu noć i namjerno ti dajem dušek da bi imao više prostora, razumeš, u slučaju evenata raznih. Ne bi ono, ipak mora neki komfort da se zna kod da se u šatoru. Jeste, ne može svako. Ne možemo bilo kakvi šator da krenemo, sa bilo kakvi šator da krenemo na kampovanje. Ovo ošafiš kad doćeš da izduvaš i nemoj da izgubiš ovo. Nemoj izduvaš, matori, ljubite brtne. Čekaj, red. Šta ne gubimo, bre? Znači ovo ošafiš da bi izduvao. Aha, dobro. I nemoj da izgubiš ovo, ako izgubiš ovo mogu baciti dušek. I to je jasno? Jasno. Siguran, matori? 100%. Si siguran? 600%. Pogledaj me. Pogledaj. Ovako. To je to. Što se tiče toga. Ovo što se tiče ovoga. Brate, mučači. Self-explanatory, izvučeš i uvučeš se u ovo i posle spakuješ. To je vreće. To je lagana priča. Tu se priča komplikuje malkice. Pa nije, lepo si krenuo, brate. Laganom pričom, brate, gde ti više odgovara, brate? Za gružak, ma idem u livadu. Ključa, koji potas? Čekaj. Hvati do. Hvati. I to je to, a? Treba slow-mo. Uradit ćemo, brate, u editingu, brate. Treba je slow-mo. Nikola, naš ambasador Plave krave, mi je na pažljiv način objasnio kako da postavim šator na pravom mestu, kako da prepoznajem šipkice koje su potrebne za prvi deo šatora, kako da ih spojim, kako sa tim šipkicama da podignem konstrukciju, kako da zategnem šator i postavim glavni deo šatora. Bio sam spreman. Mučačo si, havanica spremna, sinoć oprana. Ono što smo još obezbedili jeste full oprema za kampovanje i idemo da posetimo piramidu koja se nalazi ovde u Srbiji na samo 3 sata od Beograda. Kampovat ćemo, imamo šator, hvala Johnny, imamo opremu čizme, imamo vodu, imamo ostale stvari, imamo opremu, imamo drona, imamo sve. Mučačo si, možemo da krenemo. Piramida Rtanj se nalazi u istočnoj Srbiji, na samo 2 sata i 30 minuta od Beograda. Put je vrlo lagan, sat i 45 minuta idete autoputem pa se onda isključujete kod Paraćina. Kada se isključite sa autoputa nećete imati taj osjećaj pošto je put još bolji. Znači, iščekujem već neko vreme ovaj pogled, a znam, već sam bio, tako da mučačo si... Jeste spremni? Woohoo! Piramida! Kako izgleda? Ajoj, brat. Mučačo si, vidite mesto za kampovanje, znači, ne, ovo nije raj, ovo je piramida i priroda oko piramide. Tako da ispod, tamo gde se nalazi već jedan šator, tu ćemo mi sad da instaliramo naš šator. Ma ajte, molim vas. Mučačo si, evo prvi put prilika da se napravi svoj šator. Johnny je pokazao kako, a moje je sada da se snađem da vidim da li sam naučio ono što on pokazao. Ovaj dio nam ne treba za sada, da u ovom prvom početnom delu. Ono što je potrebno je da se ovo sastavi.
Ceo put sam mislio i razmišljao da li ću uspeti da podignem svoj prvi šator. Nisam baš poznat po spremnosti, ali kada čovjek ima želju, sve je lakše. Tako se i desilo. Od previše razmišljanja napravio sam i prvu grešku. Mučačo si, ovo ide odlično. Prva greška jeste da smo uzeli manji deo. A lepo mi je rekao čovjek, lepo mi je rekao, uzmi veći deo i ono kad se zaletiš. Tako da, brate, nauči se. Idemo. Nešto prelepo kod kampovanja u prirodi što nisam uopšte poznavao. Svako ko se nađe tu pored vas ima želju da vam pomogne u bilo čemu što vam je potrebno. Kada sam uspeo da podignem šator, novi kamperi su pridolazili i nova prijateljstva su se počela da se stvaraju. U roku od samo sat vremena naše kampersko mesto je izgledalo kao pravo pleme. Neverovatna lepota koja nam je piramida obezbedila pomogla nam je da zaboravimo na sve i da potpuno počnemo da uživamo. U krugu našeg šatora napravili smo logorsku vatru. To je nešto najlepše što sam doživeo. Tako je ta vatra nas zavela da smo dočekali jutro sa njom, a onda smo prilegli malo kako bismo krenuli na predavanje. Op. Zdravo mučačosi, dobrodošli na jutarnju avanturu gde smo krenuli na samo predavanje kod mučačosa Todora. Međutim, pratili smo dvoje ljudi, to dvoje ljudi definitivno je krenulo ka vrhu, tako da nas je put naveo ka vrhu piramide, tako da mučačosi sa ceraka, ozbiljni mučačosi, pogotovo ovaj dečko ovde, on u prirodi može da istrči lagano, ali ne znam šta možemo drugačije da kažemo, osim da, brate, put nas je naveo ka vrhu, idemo ka vrhu, koliko će traje ne znamo, opreme smo bez, ali smo volje sa. Tako da, ajde mučačos, idemo! Osnovno pravilo kod planinaranja je da svaka osoba ima 2 litre vode. Pošto smo mi to jutro krenuli na predavanje, međutim, mi tu grupu nismo uspeli da pronađemo, odlučili smo da se popnemo na vrh piramide sa litar vode na nas četvoricu. Inspirisanim onim što je gospodin Pešterski sinoć spomenuo o tome da je rtanj magičan i da je sa jakom voljom sve moguće. To je bio naš moto da idemo napred, a lepota piramide je iz koraka u korak bila sve lepša i lepša. Mučačosi, sumnjali ste u nas, jesam smo izginuli, ali, moment koji se čekao, brat. Mučačosi, piramida, ovde u Srbiji, koje je neverovatnog izgleda, samo možda vidite kako ovo sve izgleda, tako da mučačosi, piramida uskoro osvojena, tako da smo na drugom delu, vidjet ćemo da ćemo da preživimo, ali imamo volju. Drugi deo uspona je bio vrlo težak, a vode više nismo imali. Mučačosi, posljednji, brate, kap vode, još malo nam fali, jeste smo izginuli, ali nam fali još malo, tako da nije baš tako lagana varijanta, zato što smo tako poluamaterski krenuli bez ikakve opreme, samo sa tom voljom i nadamo se da će se isplatiti kao što sad možda vidite u ovom sada delu, zato što pogled ipak vredi, mučačosi. Ajde, molim vas, a? Šta mi mislite? Dok smo uživali u pogledu, upoznali smo čoveka koji ima 60 godina i ovo je njegov 217. put da se popne i on nas je inspirisao da nastavimo dalje. Dobar dan, gospodine. 217. put ste osvojili rtanj. Kako je to sve počelo? To je počelo 2010. juna meseca, 14. juna. Aha. I tako tad pa na vamo, 217. put. Evo ovdje ima
knjige utisaka, ko hoće da se upiše. Ajde, pišite se. Evo, gospodine, vi ste naš rekorder ovdje onda u osvajanju rtnja. Pa tu sam među prvima. Imate neki savjet za nas mlade? Pa što češće na rtnju, to vam je najbolji savjet. Da bežite od kafića i restorana. Ovdje je najbolje za provod. Jedna od tajni njegovih osvajanja su vunene čarape. Kuća je najbitnija. Pogledajte šta nosim, vunenu čarapu. To uvek, bez vunene čarape ništa. Zbog čega? Pa nema znojenja, nema žuljenja. Bude knap, to nema. Najbolje za nogu, vunena čarapa. Pa savršeno. Pošto smo se već upisali u knjigu da smo vrh već osvojili, krenuli smo odlučno. I tako smo se približili vrhu i polako smo mogli da kažemo da smo ga osvojili. Mučačoši, zar ste sumnjali da ćemo uspjeti tako da osvojen je vrh rtnja, osvojena je piramida, tako da konačno možemo da kažemo da smo uspjeli i da imamo ovaj prelepi pogled. Tako da, mučačos, uhu! U narednim minutima uživajte u lepoti piramide Rtanj.
Mučačosi, upravo se završava cela tura, avantura ove naše piramide. I ono što možete upravo da vidite jeste jedan deo lepote Rtnja koji smo otkrili upravo sada zahvaljujući Mučačosima. Tako da vidjet ćete sve u klipu i mogu vam reći da piramida i njene lepote još uvek nisu skroz otkrivene, tako da ostaje na nama da potražimo i da istražujemo te lepote. Mučačosi, pozdrav i uživajte! Uhu! Plava krava! Za kraj možemo samo reći, dođite i osjetite magiju piramide Rtanj.